Mnogo volim da pevam, zaista. Potičem iz muzikalne porodice, muzički sam obrazovana. Završila sam srednju muzičku školu Oce Klavir i prosto od uvek sam volila da pevam, tako da to je moja ljubav. Kako da kažem, mislim, prosto pevanje mi je sve onako, tako da ne bi mogla to da izbegnem. I to mnogo volim. I nekako želim samo dobru poruku da pošaljem i mislim da smo svi nekako generalno željni dobre muzike i kvalitetne, tako da tu sam eto da ljude malo podsjetim na ono što je dobro i kvalitetno. Pevačici Danijeli Karić cvetaju ruže što na poslovnom, što na privatnom planu. Što se posla tiče, pre samo nekoliko sati izašla je njena nova pesma, Srca se pogreše, koju je snimila u saradnji sa makedonskom pevačicom Elenom Risteskom. Interesantna je priča oko naše saradnje. Ivan Mileusnić, moj dugogodišnji prijatelj, još iz TLZP-a, me zvao da u suštini iznenadimo Danijelu. Sad ne znam koliko znaju svi da je to u stvari rođendanski poklon za Danijelu. Još malo ti je rođena neko. Da. Tako je. Ali tek smo posle godinu dana odradili. Da, da. Danijela nije znala kao iznenađenje, bilo to sve, ali znali smo i ja i Ivan da je htjela da radi sa mnom neku saradnju sad, duet ili šta god. I znala sam ja još pre toga da je ona htjela da se vrati na sceni. Da. Tako da to je to ukratko što smo se, mislim, dogovorili, iznenadili je. I ja sam bila presrećna zato što je pesma bila pre svega odlična, svidjela mi se i na kraju krajeva poenta je u pesmi. Ako pesma je dobra, onda uvek je uspešna saradnja. Da li si ti zadovoljna saradnjom? Ja sam prezadovoljna, stvarno. Mislim, prvo kad sam i čula celo to, da kažem, priču, iznenađenje, ja sam se oduševila jer u suštini ja sam stalno Ivanu pričala za Elenu, ali mislim nije mi stvarno pala na pamet da će on to sve da realizuje, tako da i naravno kad se sve to realizovalo, mislim, presrećna sam stvarno i pesme, što kaže Elena, mnogo bitno da je dobra, a pesme stvarno, mislim, ne znam, kad se sam naježiš na svoju pesmu, onda nemaš šta da kažeš, tako da prelepa je, super su nam, nisam, razmišljala sam ja kako ćemo nas dve, da li će da nam se spoje glasovi, ali ispalo je stvarno fenomenalno, jer tačno se čuje i moj i njen, a super se slažu, tako da sve ispalo kako treba, obe smo zadovoljne, što je jako bitno i jedva čekamo da svi onako pevuše svuda, tako da dobar je odziv za sada, ali eto, očekujem baš onako veliki bum. Sa privatne strane, Danijela je prošle godine doživela san većine žena, filmsku prosidbu od svog dečka Ivana Mileusnića. To ću pamtiti zaista do kraja života, to je tako bilo iznenađenje da, ja ne znam, ja jedno dva, tri meseca nisam mogla da dođem sebi. Mislim, nedavno, mi nismo to objavljivali ovako privatno, nego su pojedini mediji objavili i prelepo je sve, mislim, objavljeno. I onda Ivan skoro stavio i ljudi su počeli ponovo da nam čestitaju. I ja sam kao bila fazona, izvini, šta nam čestitaju? Kao, pa kako šta? Tako da, nikad dosta toga, ali stvarno, to ću pamtiti, ono, ne mogu da opišem. Pritom, valjda sam ja bila toliko obuzeta svim i toliko sam bila, ono, u šoku da mi je trebalo vreme da ja to sve shvatim u stvari šta je to bilo i šta se dogodilo, ali bukvalno sve najbliže prijateljice, drugarice su mi bukvalno pozavidile i sve su bile u fazonu što mužu sam, što ti meni nisi tako uradio kao ja. Tako da stvarno je bilo originalno od strane Ivana i ne znam, on je obuhvatio sve ono što ja najviše volim. Zna da sam iz pobožne porodice, znači pored hrama, doveo i klavijaturistu i saksofon i kvartet, mislim, nemam reči, stvarno, trebalo je sve to osmisliti i toliko originalno da kažem, prava sam srećnica, ali eto, svi kažu, zaslužila si, a ja nekako uvek volim na to da kažem, ja smatram stvarno da svaka žena to zaslužuje, zaista, svaka žena zaslužuje i pažnju i ljubav i sreću, ja želim to svima od srca. Iako još nisu precizirali datum, morali smo da pitamo Danijelu da li će svadba biti u stilu Karića, ogromna i na sva zvona.
Jao, to je sada, da kažem, novo izbuđenje. Zaista, mislim, prvo pitanje je bilo kada je bila veridba, čestitamo kad je svadba. I sad, pošto smo oboje toliko u poslu stalno i nestajemo, mi stvarno nismo pričali o tome u smislu kada će, šta će, ono, mi to priželjkujemo. I onda je to bilo ljudima jako čudno, kako ne znate, kao, tako da mi sada to je nešto, da kažemo, pripremi, još ništa nismo precizirali, ali nas dvoje to doživljavamo. Mislim, on je zreo, naravno njemu je to prvi put i ja sam ostvarena žena, majka, tako da nama je to nekako za nas čini gde mi želimo da se veselimo sa našim najbližima i doživljavamo to kao neku žurku, da kažem. Tako da se radujemo tome i eto, to je verovatno sledeća stvar koje moramo da se posvetimo, tako da želimo samo da bude zaista onako za naše najdraže, najbliže ljude, da se svi s nama provesele i da uživamo. Znači, nekako nismo od onih da sad mi to nešto pravimo spektakl, da kažemo, nego prosto dobar provod i onako da uživamo svi zajedno.